Draga deco, časni oče, poštovani predstavnici grada, dragi prijatelji, donatori, roditelji, drago moje Valjevo. Obraćam se rečima punim radosti i srca punog zahvalnosti, jer smo se večeras okupili ovde u ovolikom broju, da još jednom pokažemo koliko nam je stalo da obradujemo sva ova mala bića u sali. A pošto svako dete zaslužuje da bar ponekad živi u bajci, večeras, samo njihove sreće radi, 17. put za redom organizujemo najljepšu novogodišnju božićnu bajku. Večerašnju novogodišnju bajku ovog puta su pomogli dobri ljudi kojima je jedina nagrada za njihovo dobročinstvo vaš osmih i sreća. Drage braće i sestre, dragi roditelji, draga deco, pomaže Bog. U ime sveštenstva Valjevske eparhije, meni je pripala ta čast i zadovoljstvo da vas pozdravim i zahvalim ovim divnim ljudima što na ovaj način šire ljubav Hristovu i dobrotu našom eparhijom. Ako se, draga braći i sestre, setimo reči apostola Luke, koji kaže: samo je ono naše što smo drugima dali. Mi možemo reći da su ovi ljudi koji dele dobrotu sa vama najbogatiji večeras. Draga braći i sestre, ja vas pozivam da ove lepe dane pred najradosniji praznik Božić zajedno dočekamo i ovo divno veče produžimo dolaskom u Hram Vaskrsenja za Badnje veče, gde ćemo zajedno ložiti badnjak i vatrometom dočekati taj najradosniji praznik. Neka srca vaša i ljubav i osmesi koji nosite večeras kućama vašim budu uvek na mnoga ljeta prisutni vašim roditeljima, vašim vaspitačima i vama, deci našeg divnog grada Valjeva. Nek ste Bogom blagosloveni na mnoga ljeta. Ja bih želao sve vas pozdravim, posebno decu, i ne bih želao da neki govori da im upasti mogu zabavu, jer mi znamo da pretjeramo. Ja bih zamolio da anđeli čuvari ostanu uvek u 16. godini, da ne pređe 18. kad postane punoletni, mi se malo promenimo, a to onda ne valja. Ne bih, kažem, puno, želio bih da samo poželim svima sreću novu 2017. i da nam ta godina bude bar malo bolja, iako mi nismo zva navikli da nam te naredne godine budu bolje, ali mislim da ovde ima neka mesta optimizma. Hvala vam još jednom i nadam se da će biti još puno ovakvih divnih manifestacija i grad Valjevo će uvijek biti tu da vas podrži i nadam se da ćete vi biti bolji od nas. Hvala vam još jednom. Ogromnym zintu stajim, kaczuj, bunia, bruźna, bun, zwirra, sadzą,